onda ste mi uvek pod kontrolom, možete da pobignete kad vi hoćete. I dobrodošli ljudi u novi klip, kao što sam obećao, danas ću da, to jest večeras ću da provedem noć kod dede. Sad smo upravo stigli, ja sam mu se najavio danas, a rekao sam da ću malo, kako zove, kasnije doći, ono, čekao sam da padne noć, kao što vidite, baš je noć, tako da idemo da vidimo gdje nam je deda. Valjda nije zaspao. Vidio, vrata su otvorene. Halo? Dobro večer. Nema nikoga, Bog. A? Dobro večer. Pa mi smo došli, ono, objavio sam vam se danas da ćemo doći da noćimo kod vas. A vi ste ti koji ste se javili da ćete doći na... Pa da, pa mislim, snimali smo prošli put, ono... Mislim, najavili smo se sve da ćemo doći. Večeras. Pa da ti mi u kuću onako samo... Ne, izvinjavam se ako nećete da upadnemo, onda ćemo... Dobro, nemoj, ostanite. Ako je samo moguće, ostanite. Pa dobro, mislim, znam, čuli smo se, znam da, nas, da me tovari tu uvek, da se šalite sad. Ili ću vas, da spavljamo, nema problema. Život? Dobro. Šta, odmah na spavanje? Pa nećemo odmah na spavanje, mislili smo... A šta misliš ti da sad vi odjedno onako upali? I da ja imam nekog đavola. Kakvog đavola? Kakvog đavola? Svakakvog đavola. Nemojte me plašiti sada. Neću da vas plašim. Neću. Izvolite se, dobro. Smo dobri? Jesmo. Drago mi je. Zdravo. Hoćete da uđete tamo ili? Pa da uđemo, šta znam, da popričava malo ako... A da uđemo i popričava. Mislim, otko znam, neće, ne spavam nam se još, tek smo došli. Pa ono, otko znam. Izvolite pa ćete, onda na spavanje. Da, A pa tu sjedu kokice i sve to, a? Nije vama loše ovde? Kako će mi biti loše, viš da lepo greje, toplo. Aha, greje toplo. I kako ste vi? Starački. Mogu ja da sednem vamo ovde pored vas? Izvolite. Ko deda od 74 godine? Tako, a? Pa tako. I šta vi radite ovako u ovim, da kažete, noćnim satima? U noćnim satima gledam malo filmove, malo politiku, dešavanja u svijetu i onda oko 11 onda idem na spavanje i do 6. Pa dobro je, mi smo, Boga mi, eto, za pola sata vi bi već spavali. Mi se izvinjamo što smo ovako, nama je trebalo dosta dugo da dođemo iz Novog Sada, pa zbog toga je... Dobro, da ste zakasnili, vi bi lupali, pa onda valjda bi se probudio. Pa ne bi baš da vas budimo, ono, otko znam, brate. Mislim, mi smo se najavili, meni je sad malo neprijatno što smo tako banuli odjednom. Pa nema veze. Smo banuli, ali ono... Nema veze, prihvatam ja vas, pošto smo se dogovarali i razgovarali. Pa jesmo, evo, pisali su u komentarima da žele da provedemo noć kod vas, pa zbog toga, evo. Može, nema problema, ima mjesta da se spava, joj. Jel ima, jel velika ovo kuća? Pa, dva dvosobna stana. A jeste li, gdje ćemo mi spavati, ode dole, pošto vidim da je kuća pa, na tri sprata? Vi ćete spavati gore na spratu. Gore na spratu, jel? Tako da, onda ste mi uvijek pod kontrolom, možete da pobignete kako vi hoćete. Sam što bi bežali. Što ja znam? Otkud ja znam? Pa nećemo valjda da, mislim, mi smo dobro, nećemo valjda bežati, otkud znam, mislim. A? Stari čovjek, na svašta misli. Kako mislite na svašta misli? Ništa. Kad budete mojih godina, onda ćete i vi tako razmišljati. Tako da nemojte da se sekirate ništa. Sve će to biti u redu, spavat ćete vi i mi. Fino, lepo, udobno. Tako kad kažete, Boga mi, iskreno, malo je. Udobno će vam biti, sutra ćete se probuditi. Udobno, jel? Imate doručak, ručak. Jeste za neko piće ili za nešto, ili hoćete čaj možda? E, može, što ti čaj. Može, spremim čaj. Može čaj. Evo, sad ću ja vama to na brzinu da spremim. Kakav želite čaj? Pa ne znam, od nane. Od nane? Ima i od nane, ima i od svega, a? Ma ima tu i od šipka i od svega. Jeste da vam pomognemo? Ma nemojte, ja ću sam potruditi. Dobro. Sam vi sete i uživaj. Dobro. Šta ćemo mi imati da spavamo? Šta je mislio po tim kada je rekao kao samo svi opustite?
ti. Ne znam, je sva što ja mislim. Da, sva što meni padne na pamet, je tako bi nešto rekao? A? Daj da bježimo, čovječe, da možemo. A što bi mi rekao, kao da mi, kao ne možemo mi da pobegnemo kad mi hoćemo? I dobro, a zašto bi bežao? Ljudi, da li da bežimo odmah ili da ne bežim, Bog te vas, daj ljudi, zrebi to snimanje, to sve, čovječe, Boži. Šta ljudi, pa neće ni izaći snima ako nam se nešto desi, ali neko zna gde smo mi. Pa ne znam kako da znam. Pa super. Moram staviti story ili nešto, da znaju. Boži, ne ide li taj čaj, ide, jel? Evo, dečice moje, čaj je gotov. Aha. Tople, pred spavanje, da popijete umirujući čaj. Hvala. Pa i nema ovdje nešto puno čaja. Ostalo? Dosta, a? Ja sam stari čaj, ja ne kuvam mnogo čaja. Idete noću da se dižete. Kako? Šta? Da se noću dižete. A ne mojte piti mnogo čaja uveče, kasno. Aha, aha, kao da se ne diže mnogo, da piškimo pa lece. Aha, da. Doma? Pa nije ni vruć uopšte. Pa, ugrio sam ga. Ovo je već bio spreman čovjek. Pa spreman si ugrio, to ja pijem, pa zato sam i vama pomogio. Što me tako plašite? Da, a šta ste misli po tim, ne možete pobeći nigde? Pa ne možete pobeći, morate otvoriti vrata. Pa što će biti s vratima, će biti zaključeno? Kako ćete pobeći dok ne otvorite vrata? Pa što će biti zaključeno? Nego šta će? Ja to zaključavam. Nemojte zaključavati. Bojim se noću. Vi se bojite? Da. Mi se ne bojimo. Pa dobro, vi se ne bojite, ali ja se bojim. Boga mi, ne znam baš da se ne bojim. Ha? Ne znam baš da se ne bojim. Noć je noć. Dan je dan. Ode ti čaj, bre. Ja se izvinjavam. Ja vidim da ste vi umorni. Umorni ste, vi idete vi meni na spavanje, pa ćemo mi sutra da porazgovaramo. Ajde, onda pokažite nam gdje su sobe te samo stvari da stavimo i to. Ajde, samo dozvijemo s te strane. Da vas odvedem ja na spavanje. Evo se, gdje nas ovdje? E? Gdje nas ovdje? Gore. Volim vas na spravo. A zašto su ove merdevine ovdje? Moje da se penjem na tavanu. A šta ima na tavanu? Na tavanu ima ođak. Samo to, jel? Evo, možete da birate, hoćete ovdje. Tu, jel? Hoćete ovdje. Kako trava? Ovo je moje kućno biciklo što ja vozim, treniram noću. Trenirate noću? Da, pred spavanje. Kako ćemo mi spavati, ovdje vi trenirati? Onda odvezem sat vremena i onda idem na spavanje. Kako ćemo mi spavati kada ovaj... Šta kada? Pa kada ovaj... Kad ako ja vi trebam. Budete vozili bicikla... Kad ja trebam, pa večeras ću preskočiti. Pa dobro, ajde, spavat ćemo ovdje nas dvoje onda. Okej. Okay. Ne može, samo odvojeno. Jedno tamo, jedno vamo. Kako odvojeno? Sašta. Odvojeno, le? A da, mi smo kao... Pa, ono, ne znam ja šta ste vi. Jedno tamo, jedno vamo i... A zašto bi nas odvajali? Hoćete se uvrediti ako budemo spavali? Imate više mjesta. Ako... Ma ne bojte se vi za nas, deda, mi ćemo spavati. Ma nemojte se gužvati kad nije potrebno. Hoćete se uvrediti ako budemo spavali oboje? Neće, ali ljuti na ništa. Samo vi radite šta hoćete. Ode u moju ordinaciju. Idete, jel? Aj, drago. Kako ordinaciju? Tamo u moju sobu idem. Dobro. Aj, čao. Dobro, laku noć. Mi smo mislili još da se družimo, ali ako nećete, onda... A? Zašto je rekao da odvijem da spavam? Da se spavim. Ja sam malo više ne spavim. Neću sada spavam, čovječ. Pa da, ali sve sam došli smo da snimamo i to sve sad treba da spavamo ovdje. Znači, mnogo mi je zbog ovog kao, što je ovog kao. Idu ovdje. Da? Pa ne, mi te, izvinjavam se. Šešir, nisam, samo sam ga isprobavao nešto.
Samo sam ga isprobavao nešto, izvinjam se, neću ja čašam. Ne, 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 šta vi probate. Neću ja da čašam stvari, izvinjam. Mislim... Staviš još jedna glavu. Što? Tako, da vidim kako stoji. Pa nije ovo uklet, mogu li šešir nešto? Nije to ukratno, to je šešir. Dobro izgledaš u njemu. Misliš ti ga proda? Pa nemoj te proda, ne, neću, neću. Možda ti ga pokloni. Neću, neću, neću. Iš ni to. Ajde, onda neću više da razgovaram s vama. Zašto neću da razgovarati s vama? Htio je da ti proda. Moramo da ga pitamo, brate, mi imamo čuda, opere zube i sve. Polako, čuće. Što je su? Znam. Što proverimo? Nemoj mu ulaziti u sobu. Izvijem se. Izvijem se. Deda. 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 Kako je problem? Nije nikakav problem, samo smo treli da vidimo, da operemo zube. Na WC, od ove dole možemo da pođe. Evo tu dole imate WC i možete ići. Jeste uplašili ste me, srce će me prestati. Ne, vi ste nas uplašili, da, zato što niste, ja sam vas ovdje zvao sam. A nisam te čuo, ja slabo čujem. Slabo čujete, jel? Slabo čujem. Presikli ste na moju. Sluh mi nešto slabo. Jel? Da. Mm-hmm. Evo, izvolite samo tamo. Idite lepo, tu vam je popatilo. Ovdje, jel? Jeste, tu levo, operite ruke, okupajte se i onda idite na spavanje. Aj, zdravo. Što nas toliko terate na spavanje da idemo dobro? Ćao. Dobro, zdravo. Prijatno. Zašto ste ugasili to svetlo? Zašto ne odgovara? Pali i gazi svetlo. Nikola. Vidi što se dešava s ovom sjednicom. Neću da perem zube. On nešto pa dobro, ajde samo u WC. U WC? Kući, ajde. Još će nas nane. Neće me šta kisim. Plašim se. Ja moram da piškim. Hoćemo mi moći možda da zaspijemo. Šta ja znam, hoćemo moći zaspa čovječe, ja ne znam. Da bi se ono što ovdje spavali. Ispavala ti se. A ja ti kažem da si meni nešto jako čudno spava. Ti mi znaš. Da znači da ću da legnem u krevet da se probudim u otruživa. Vidi kako je tamo mrak. Hoćeš odmah da ga vidim? Neću. A ti šupite mi tamo. Plašim se. Sam ti mešim imam čovjeka na miru. Da ugasim svetlo. Ugasi tu svetlo. Idemo, brate, vamo. Ove medijeve su 100% za koje ko zna šta ima na tavanu, šta ako ima na tavanu, još neko ko je došao i bilo svoj. Kako je svoj na to? Nije, tu je terasa. Terasa sam. Brate, ali to je baš neko jezivo, brate. Nije ni rekao ništa, brate, koliko sam ga puta zvao, jedno 5 puta. Da, pa neko? Jeste vi? Da. Još pa što radite ovdje? Pa nije da ne spavam, pa ste bili dole vi. Zašto ste ovdje? Pa mi smo krenuli da spavamo. Zašto sam da provjerim da spavate, već ste bili otišli. Pa zašto, nema potrebe da vi provjeravate nas da li spavamo ili ne? Kako nema potrebe? Pa zašto bi vi nas provjeravali da li spavamo? Da vidim ne spavate ili ne spavate. Pa ne spavamo. Rekli ste da idete na spavanje. Pa da, ali rekao sam da idemo u WC isto tako. A
A šta vi trenirate sada? A znači bili ste na WC, a ja sam malo vozio biciklo dok ste vi bili po WC i tako. Aha, dobro, ja mi bi... E, pošto sam ja sad odvezao biciklo, ja odam u moju prostoriju, a vi na spavanje. Mislite, a? Dobro. Dobro? Laku noć. Ja se nadam da je sad stvarno laku noć. Laku noć, prijatno. Kako ste hoteli poti? Kako on tako samo djedno se stvari, ne ste? Lako noć. Što smo mi došli, možda da spavamo? Ma ne znam, ajde idemo. Ajde. Hm? Hoću da idem nešto spavamo. Hoćeš da idemo, stvarno? Ajde idemo. Ajde uzmi stvari. Neću ovo ništa reći, brate, samo ću da odem. Ja sam. Dobro, idem po stvari, idemo, brate. Jer mnogo je sumnjivo ovo. Bojim da će samo odjednom da se pojavi. Ja nemo jebate. Hoćemo da izađemo, mi smo gotovi. Šta smo gotovi, nema da paničeš? Kako da ne paniča? Čovjek, jel stvari kako je bilo? Hoće nas ubiti, hodiš na paniče. Neće, bre. Ajde, moramo naći ključ. Kako da nađe ključ? Gdje da ga nađe? A ključ je rekao da je kod njega. Žedni, hoćemo da pijemo vodu. Vodu hoćemo? Vodu, da, ako ima vode. Gledajte tu na česmu, jel ima vode. Vamo, jel? Nema. Aha. Kupit ćemo. Ali ne možemo dodamo na česmu. Vole? Ne možemo dodamo na česmu napolje. Zaključeno je. Zaključeno na česmu? Pa, mislim, mislite na ovu česmu, jel? A deda, recite mi, gdje je ključ od ovih vrata? Kod mene u džepu. Kod vas u džepu? Da. Rekao sam vam da ću da zaključam. Dobro znam, a zašto ste zaključali, mislim? Bojim se. Bojite se, jel? Pa si bojim. Dobro. Izvinjam se što smo dobro prestašili. Dobro, nema na čemu. A nisam se zahvalio, ali dobro. Prijatno. Jedino, da sačekamo da zaspe. Pa ne znamo ključ i onda idemo. A? Dobro, hajde. Da smo se spali, ja? Meni se jako spali. Šta ako nešto si pomoča? Jer ja se baš osjećam kao loše. A nemoguće. Nemoguće. Piki. Prati, ja se pretaram u svojim glavom. Meni ovo sve stres. Sjetila sam. A? Strašno se znam. Ja ne mogu da vjerujem da je to. Šta da moramo sačekati, ništa. Sve
Bezi, ispomi telefon. Ispomi telefon. Evo, drugi ključ je bio, nije ovaj bio. Pa mogu to, ovako u horror filmu. Ma ništa, ništa, samo mi. Ništa, samo hoćemo da dodemo do česme. Ne mogu, brate. Jesu ovo ti ključevi? Šta ti? Šta se desilo? Ne znam, probudila sam se u krevetu sama. Hoću li idem kući zaspali, odmah? Ovako? Ne. A? Ne. Znam da si se on svijestio kao i da si zaspao. I onda sam je dala dedu da ide prema nama i ne sjećam se ničega više. Još ne sjećam toga što... Ja sjećam da me uzao za ruku, brate, da... Mislim da te ladno gledao. Da, nismo odolegli. Ne. Hoće da idemo kući odmah, ne znam. Da, ne vidiš? To je postalo da si ponešto u čaju, da smo zaspali. Da. A šta je radio? Ja znam. Možda smo samo bili dosadni, pa je htio da nas uspava što prije. Pa ne znam, možda da. Pa verovatno, ili smo se mi dok umorni bili ili nemoguće. Nemoguće, ti si telefon pukla moja svijest. Ajde. Ajde, kreni ti prvi, ja ne smijem. Ti ne smiješ, a? Ne. Ti si ovdje spala? Da. Onako kako je on rekao, jel? Da. Ona se stavio u krevet. Sigurno. Ubra. Mi smo bili ovdje celu noć. Pa, gdje je deda ovo? Deda je tu. Tu je? Da. Imamo par pitanja. U stvari možda i nemamo. Ajde, oblači se. Oblači se brže, mama. Hvala vam, baba, stvarno hvala vam na svemu i sve to. Ako možete samo telefon da nam nađete, to bi nam bio problem. Gdje ste mi krenuli? Telefon ste zaboravili. Da, jesmo. Evo, izvolite. Hvala vam, ne znam šta se sinoć desilo. Sjećamo se da smo bili, ja da nas jako spavao. Ja sam spavao, ja ne znam kako ste vi spavali. Pa jako čudno. Jako čudno, pošto se ne sjećamo kako smo došli do kreveta. Dobro, doviđenja, prijatno. Hvala, prijatno. Doviđenja. Bežmo, vrate, Miri, uf. Znači, jedva smo pobjegli, ljudi, ja ne mogu da verujem da smo... Ja ne znam šta se sinoć desilo da smo mi... Samo imam crnu sliku, kako se zove, šta se sve izrašavalo u onome. To je meni nevjerovatno, jel? Ja da mogu da se sjetim šta je zapravo bilo. Znači, ja čekam da pogledam na klipovima i svemu tome šta je zapravo bilo. Dok budem editovao, mislim, to su neke strašne stvari šta se izrašavale. Polako, ali vidim, dobro je. Polako. Dobro je, lagano.
bitno da smo kako se zove, ne mogu polako bežim čovječ, otko znam. Ljudi, ako želite da dođemo ponovo i da provedemo 24 sata na selu, obavezno bacite like i moramo da dođemo do 5000 lajkova. Tako da ljudi, bacite like, bacite subscribe i gledamo se u nekom narednom klipu. Ja se nadam da ću dođem sljedeći put da provedem 24 sata kod dede. Tako da ljudi, to bi bilo to. Gledamo se, čao.